I pozdrav svima ljudi, znači danas ponovo igramo malo Dragon City. Dobro. Ovdje možete također da prodate zmajeve da bi dobili malo para. Šta su ovi dobili? Ja ne znam. Neku glupost. Ponovo parimo sa njim. Ponovo. Ne znam zašto uporno to radim. 48 sati, to će biti ne znam ni ja šta. Ovo je liga gdje možete da osvojite dijamante i malo para. Pa hajde da krenemo. Nije tu. Hajde. Pa da počnemo. Da. Hajde. Tako je. Hajde, još jedan udarac je pao smrtav. Znači, ovoga puta moram da pobedim. Toliko puta sam pokušavala i nikako da pobedim. Pa ovog puta moram da pobedim. Nema šta. Dobro. Ajde, uzet ćemo ovoga što da ne. Opa, fino. Ponovo. Tako je. Bravo, Messi. Mislim, ne baš bravo. Ali to je okej. Ajde da te dokrajčimo do kraja, ono što se kaže. Dobro. Ovo je problem. Beži Skype. Ne znam da li će Blapi moći da izdrži to. I nije mogao. Dobro, to je bio mali fail. Nažalost. Pošto ja nemam ovog zmaja, da vidimo može li mi... Odlazi, ne želim tamo. Mislim da imamo negde malo mesta. Imamo.
Ćao. Ajde da te malo nahranimo. Ne, odlazi. I šta sad se dešava? Ovo zabavno. Ponovo mnogo bolje. Hajde samo do 7. nivoa. Ono malo da baš ne bude onako mali. Prčas nikakav. Tako. Hajde. Tako. Možemo li ovdje da vrtimo? Ne, tek za 3 sata, pa savršeno. Mislim, ja imam toliko vremena da čekam. I da, ljudi, znači to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video i uskoro snimam novi klip. Ćao, poz!